Kakva je bila 2016. za mlade koalicije za Pirot i šta su vaši planovi za dalje? 2016. godina je bila izuzetno uspešna, kako za koaliciju za Pirot, tako i za omladinu koalicije za Pirot. Mi smo aktivno učestvovali u kampanji i dosta toga doprineli da koalicija za Pirot pobedi na lokalnim izborima, pa tako nastavljamo i u 2017. godini. Početkom svake godine, već treću godinu za redom, mi se tradicionalno okupljamo i ove godine organizovali smo koktel za svoje članove i ja se nadam da će sve proteći u najboljem redu. Kakvi su planovi za ubuduće? Hoće li biti nekih aktivnosti sada da nešto najavimo ili da to ostavimo ipak za neki... Pa naravno, kao i prethodnih godina i tekuće godine mi ćemo organizovati razne humanitarne akcije, neke radne akcije u selima, razna okupljanja, tribine i tako dalje. Hvala lepo i puno uspeha u daljem radu. Hvala.